Pozdrav ljudi, večeras ćemo za vas da pravimo oranđadu, znači ne limunadu nego oranđadu. Oranđada kao što kaže znači pravi se od naranče. Sada, specijalna je naša po tome zato što ćemo mi da pravimo oranđadu, znači koristimo i koru od naranđe i znači kao i celu maltene naranđu. I sad, ići će i limun u istu tu oranđadu. S tim da ćemo limun, znači da ogulimo većinu kore, dok znači naranđu ćemo maltene ostaviti svu koru, ajde čisto, znači ide je ovako prljavo nešto ili nezrelo, to odsečete i to je to. Sad, pošto znate kako se voće, povrće prska raznim otrovima i pesticidima, znači morate da prokuvate vodu, znači da voda bude ključala i da ubacite ovo voće jedno 2-3 minuta, znači da se malo raskuva, s tim će biti mekše, neće biti gorka toliko kora, znači kad stoji preko noći kora šta pusti sokove, pustit će znači sve vitamine i nešto što je zdravo, neće pustiti pesticide i ostale zebanci. Sad u nastavku klipa, znači mi ćemo da prokuvamo vodu, da ubacimo to, pa vidjet ćete kako ćemo da blendujemo to i da napravimo koja smesa, znači razmjera šećera i razmjera sadržaja što je izblendovano. Pa vidimo se u nastavku klipa. I evo sad smo stavili znači voće da prokuva. I pošto znači kada sam ljuštio koru sa naranđe, bukvalno počele oči da me peku, znači jako je jaka kora, tako da smo bukvalno od jedne naranđe ostavili samo ovoliko kore, znači 3 naranđe i samo toliko kore je ostalo na njima, što znači da će to sasvim biti dovoljno, jer ako ostavite znači naranđu neoljuštenu ili samo skinete krajeve, može da vam ispadne znači prejak ukus same kore u oranđadi. Tako da ocenite bukvalno jačinu kore pre nego što, najbolje je ovako, znači da oljuštite naranđu, da ostane jedno 30% kore na naranđi, to onda bude to. Ništa, čekamo da prokuva i i sad, pošto znači pomoranđa i limun su se prokuvali, na dodir ćete vidjeti da je mekano onako raskuvano, malte ne raskuvano. Znači sameljete u blenderu jednu po jednu pomoranđu i sve to sipate u posudu koju ćete praviti posle smesu šećera i vode i pomoranđe. Pa ništa. Bacimo se na malevenje. I evo, znači za kraj klipa, znači pola, ajde manje od pola kilograma šećera, znači jedno 350 grama šećera na 6 litara vode. Znači 3 limuna i 3 pomoranđe. Evo, to je. I ovdje ima jedno pola litre vode, znači realno do ovdje smesa. I na to dodajemo znači 350 grama šećera. Sad da potrošimo St. Johnsa. Tako, ovo može u kantu se. I sada normalno, znači napunite vodu do vrha. Ako je leto, stavite u frižider da se ohladi. Ako je zima, nemojte stavljati kako god vam, znači po želji. Šta da vam kažem, napravite, probajte, komentarišite dole kako vam se sviđaju ovi klipovi, jela, piće, sladoledi i sve ostalo, sve što smo snimali, sve što smo pravili. Znači,
najbolje ćete vidjeti kakav je ukus čega kada sami napravite, pa gledajte video i pravite. Vidimo se do narednog klipa. Pozdrav!